Ništa ti ne razumeš, moj najrođeniji blesane. Uobraženi prinče što te je život razmazio. Da znaš kolike sam noći uznemirene i besane drhtao kraj tvog uzglavlja, pokrivao te i pazio. Ti si za mene još uvek parče tek rođenog mesa. Onaj musavko što vrišti i celu kuću potrisa. Ja sam te, lepoto moja, naučio da hodaš. Svima sam plaćao piće kad su ti zubi nikli. Ja sam ti dao život. Nije te donela roda. A sad smo se odjednom jedan od drugog odvikli. Kao da sve što kažem zaista ne razumeš. I kao da sve što umem ti tri put bolje umeš. U redu, pametna glava, u redu. Ja sam te ljuljao, kupao, ponosio se tobom. Nemušte reči sricao. I dosta svoje mladosti zbog tebe prolupao. I kad je u svet trebalo, nisam se zbog tebe micao. Nego sam savo sedeo, moj naduvenko mili, da bi tvoj život vredeo i dani valjani bili.